kad sam se rodila, on je za mene bio veličina za koju sam smatrala da će me čuvati. Osjećanje radosti. Radosti što Nađa nastavlja umetničku misiju dragog Živojina. Dobroveče, Živojine, ja sam Živojin, izgovorio Živojin, uz onaj čarobni smešak po kome ćemo ga, verujem, svi zauvek pamtiti. Stota sezona slagalice svakako će biti malo dinamičnija. Ovog puta je svaka emisija i u pretakmičenju zapravo kao da radimo finale, jer se radi zapravo o pobednicima prethodnih ciklusa. Ponosno posmatraš svoju Snežu, Pavla i Nađu. Danas bi sigurno bio radostan što smo svi ovde prisutni uz tvoju i našu Nađu, koja je ove predivne glinene figure napravila svojim sićušnim, ali vrlo snažnim rukama za tebe, za svog tatu, za našeg Žileta. Ja sam bio u prilici da otvaram Živojinove izložbe i da pišem predgovore za njegove pesme. Ostalo mi je u sećanju da je na jednoj izložbi u katalogu on imao jedan listić sa ispravkom. Naime, u tekstu je pisalo vazduh, a on je ispravio da piše vas duh sa crticom, znači sav duh. Tako da je on još jedan dokaz da je uvek živ jedan Ćelić i da su jedan i drugi tako inventivni, abstraktni, duhoviti i pismeni, da je nemoguće tome svemu ući u trag. Ali uvek imate neku grižu savesti kako takvi ljudi koji su toliko u službi duha, uvek negde po strani, da morate nekako da skrećete pažnju na njih, iako su te pesme, recimo, koje sam čitao, bile bez jednog znaka, bilo čega profanog i početničkog, a slikari, oni imaju neku vrstu govora i leksike
koja se razlikuje od ovih profesionalnih pisaca. Valjda to dolazi od celog njihovog zanimanja, da su te slike, ta poređenja, te metafore drugčije. Tako da je vrlo važno da se takva jedna izložba na ovako lepom prostoru i na tako vidljivom mestu pojavljuje, kako bi svi, kako znaju to prezime Ćelić, znali i za Živojina. Živojin je pre svega renesansni čovek. On je u isto vreme i pisac, i kompozitor, kantautor, osim što je slikar. I tako da je druženje sa Živojinom veoma sadržajno i inspirativno. A kada su u pitanju slike, vrlo su me iznenadile te kvadratne forme, jasne forme, oblici njegovih slika. I onda sam se zapitao kako to ide u Živojina, koji je sav ovako fluidan, veoma otvoren prema životu i kako sam rekao, već je renesansni tip čoveka. A onda sam shvatio da je to, sad ja ću biti slobodan interpretiran kako sam ja to doživeo, ja sam razumeo, to jest osetio da je to na neki način Živojinov bunt prema svim okvirima pred koje imamo u životu, okvire svesti, okvire razmišljanja, okvire u duši, pa i same okvire koje nam život postavlja od rođenja do smrti. Kada pogledamo malo dublje Živojinove slike, mi ćemo videti kako se njegove boje kreću slobodno kroz te okvire. Zapravo mislim da je to jedna dublja poruka Živojinovih slika. On prevazilazi kroz svoju boju, apstrahujući formu, prevazilazi sve okvire koji su dati. Ovo su slike iz jednog, meni je veoma bitnog, ciklusa. Ja sam dobio blagoslov od blaženopočevšeg patrijarha Pavla da radim ovako. Ovo su duhovni portreti velikih Srba. Tako da ovo je deo tog ciklusa koji je izložen ovde, ovih pet formata koji su jednaki, osim Svetog Stefana Dečanskog, čija se slika nalazi ovde. Ja sam namerno izabrao drugačiji format zato što sam rođen na taj dan. I meni su Dečani jako bitni, vodim poreklo sa Kosova i Metohije i ta duhovna vertikala suštinski, hteo sam da ta slika jednostavno bude vitka i visoka i da ima nešto od onog kivota Svetoga Stefana Dečanskog, i jer me od detinjstva drži ta crvena na njegovom kivotu. Moj otac je jako uticao na to da se bavim keramikom, baš zbog posla kojim se bavio. U jednom trenutku svog života je radio, dok sam ja bila još mala, on je radio emisiju o ljudima koji se bave raznim zanimanjima i naišao je na bračni par koji se bave keramikom i imaju školicu za malu decu. I kada se tata vratio sa snimanja, on me pitao da li bi ja možda to želela da probam, pošto kući sam stalno radila s plastelinom i to mi je bila omiljena igra. I ja sam pristala, on me je odveo i nekako to je tad krenulo. Ja se bavim keramikom, ne koristim točak, koristim isključivo svoje ruke i poneku drvenu alatkicu. Izabrala sam nekoliko radova iz više serija, neki koji su meni nekako najznačajniji. To su serije Lepenski vir, Dinosaurusi, Čajnici i Životinje iz naše okoline. Saradnja između gospodina Živojina i mene je nastala tokom godina. Mene je tata vodio na izložbe i nekako meni je to sve bilo fascinantno i veliko i bila mi je čast da budem na tim izložbama i da ga upoznam. I nekako tata uvek ima želju da mi izlažemo zajedno. Thank you.
poznanstvo sa Živojinom je započelo preko starog interneta gde se njemu pojavljivalo da je postao slikar, a meni da sam postao filmadžija. Tako da sam ja odjednom video tamo Živojin Celic, jer tada nije bilo ovih kvačica naših na internetu. Živojin Celic dobio nagradu za film taj i taj. Ja počeo se pitam od kad sam ja počeo pravim filmove, kad ih ne pravim. I u jednom trenutku mi je stigao mail od Živojina i on me tu pitao jesi li ti Čelić ili Ćelić. I tako je počelo naše poznanstvo, kasnije prijateljstvo. Kada sam ja došao u Beograd, počeli smo intenzivnije da se viđamo i družimo. I u jednom trenutku je Živojin mene zamolio da za jednu nađenu izložbu, za katalog, napišem tekst. I tada sam ja prvi put video nađene radove i zgranuo se da je jedno dete, tada 11-godišnje dete, je u stanju da napravi tako nešto. Slikarske metode po koje sam ja recimo postao poznat na zapadu svojevremeno. Dugo sam živao, dugo godinu u Holandiji i tamo sam po prvi put predstavio jednu seriju svojih slika bazične emocije pod zajedničkim nazivom. I šta se dešava zbog poluprozračnih i prozračnih nanosa 30-ak, 40, nekada i 50, kako to slika zahteva, u pripremnim slojevima i kasnije u podslikavanju, pre nego dođe struktura linija preko. Moje slike, zbog načina rada, one zaista dramatično menjaju svoje obojenja, tako da nekada plava po žuti, crvena po zeleni ili po crni, u zavisnosti od okruženja u kome se jedna određena boja nalazi. I one se prosto su kao žive, menjaju se u toku dana i naročito dramatično, recimo ako imate oblak koji prođe pa se odjednom otvori sunce, tu se dešavaju zaista čudnovate stvari i to je ono što ja volim kod mojih slika. Kad prosto šaku praznu stegneš i ne možeš osjećaj onaj da izbegneš, da te je nevidljivim prstom dotakla ruka neka topla, tek za tren promakla. Ljubav je umu bezumno stanje, u kome se ne voli ni više ni manje, nego kao udah, nemerljiv do srži, jer nije to kazna pa da se izdrži. Zato i kad voliš nekoga ko nestane, ona ne ume da ga prestane. Ljubav nije papir kog vetar oduva, sve što u njoj vredi, ona i sačuva. Ne biva te tek tako da se neko voli, blago nek je onome koje ne odoli.